je tu dosta poplava. Vi ste donirali čizme poplavljenim područjima, iako i u to vreme i vaša kompanija nije bila baš u zavidnoj poziciji. Ono što je važno u ovom trenutku, a o tome ću kasnije i sa mojim gostima, ono što je bilo problem u trenutku i poplavljenim područjima, to je što da ste imali kakva god sredstva da pružite ljudima pomoć, vi ste imali način kako da dođete do njih. Čini nismo samo donirali čizme, nego smo svim državnim institucijama omogućili dostavljanje gumenih čizama na licu mesta tamo gde su bile nepotrebne. Verujte da to nije bilo značajnije od količine čizama koju smo donirali, zato što smo omogućili da čizme dođu do ljudi koji su zaista već bili ozbiljnim problemima. Od retih klinici su imali kožnu obuću koja za te uslove jednostavno je neprihvatljiva, ljudi su imali veći problem zbog obuće u kojoj su, a kamo da pruže nekom drugom pomoći. Tako da, eto, bili smo u prilici, Tigar rade jeste pomogao, ja ovom priliku moram da pomenem i broj naše poslovne partnere, naše kupce, dobavljače koji su kupovali čizme od naše kompanije da bi donirali ugrožene područjima, tako da je to za svaku pohvalu. Ali bi zaista ovom prilikom da damo malo više prostora ljudima koji su bili na licu mesta i zaista bili u prilici da pomognu mnogim ugroženima. Moji večerašnji gosti su radioamateri, dobroveče i dobrodošli. Predstavljam Bojana Božića i Milana Radovanovića. Možete vam kažete upravo to iz prve ruke. Ja sam preneo utiske naših kolega koji su bili u prilici da ljudima, da tako kažem, doture određenu količinu gumenih čizama, a kako je to zaista izgledalo na licu mesta? Pa je ovako, pre svega da zahvalimo ovom medijskom prostoru koji ste dozvolili da se mi kao radioamateri prikažemo i da pokažemo sva naša delovanja van ovih slobodnih aktivnosti koje imamo. Sticam okolnosti, to što se desilo se maja meseca ove godine. Morali smo da uskočimo dobrovoljno, da odemo na licu mesta, znači konkretno lokacija je bila Šabac, naša želja da odemo do Obrenovca, međutim na putu do Šapca, na putu stvari kao Obrenovcu, nama je rečeno da odemo tamo u Šabac, kažem opet dobrovoljno, sa našom opremom, naše ljudstvo, naš četvorica je bilo u vozilu. Ovom prilikom da se zahvalim i vama iz Tigra, pomogli ste nam, kao što ste malo pre rekli, ovim čizmama, pomogli ste i opremom koja je tamo bila neminovna, bez koje ne bi moglo da se funkcioniše. Tako da naš posao je bio da povežemo područja koja su bila odsečena od sveta sa našom radio opremom i našim repetitorima. Mi smo to učinili, kažemo opet dobrovoljno i ne daj Bože da opet treba, bit ćemo tu uvek prisutni, uvek željni da to opet učinimo. Znači da se razumemo, svi ovi moderni telefoni, iPhone 6, u ovim uslovima nisu mnogo bili od pomoći ljudima, radioamaterstvo je ponovo izbilo u prvi plan. Nažalost to ne funkcioniše, te bazne stanice su odmah posle nekih sat i po prestale da funkcionišu. Što se tiče naše opreme, to neće nikad biti problem, znači neće se nikad desiti da nećemo funkcionisati. Prvo, ljudstvo je obučeno, spremno, drugo, naša oprema je takođe na tom nekom nivou. Eto da iskoristim priliku da zamolim ako može određene strukture da nam pomognu malo po tom pitanju. Oprema ide i tehnika ide dalje, malo zaostajemo, ali se trudimo da pratimo to u korak sa tim vremenom i kažem, što se tiče nas radioamatera, nećemo da uvek pomoći. Možete da nam kažete kako izgledalo na licu mesta? Isto omogućavali komunikaciju između državnih institucija, običnih ljudi? Tako, mi smo prenosili informaciju, neku bitnu značajnu informaciju sa nekog odredišta koja je bitna u tom trenutku da stigne što pre na određenu lokaciju. Tako da u tom trenutku mobilna telefonija je zakazala usled poplava, akumulatori, optika, sve to popucalo, linkovi, a ova naša zastarela analogna tehnika je odradila posao da je premošćavala te veze i ta bitnacija je izabrana na pravom trenutku
što pre u određeno vreme. Tako da uz pomoć toga smo dosta toga odradili. Hvala na gostovanju tokom večeri. Srećna vam nova godina. Hvala također. I ja vam se zahvaljujem što ste bili naši gosti.